se setim kaká bíla, kad se setim... Pedes druge. Idimo na treću. Aproksimativ. Pedes druge idimo. Na treću, da. Bilo je pedes. Da li je decembar ili januar? Tu negde, tu. Znam da je bilo letnje vreme. Letnja njime. Nosili smo kratke hladnje. Lepa, baš lepa je. Ovako lepa. Što jeste, jeste, bila je lepa je. Baš onako. Ne, kako je. Ja sam, tako nekako suptina je bila. Ja sam ubeđen da to niti sere, niti piša jebote. Da to nema ni jedne jedine rupe na sebi. Ono bušno ko sito, majko, kad jebem. Došla na igranku, sa dve drugarice došla na igranku. Sele, ta, evo ovako Nada, ovako Sele. Ko sada je gledan. Ubož da raži. Jo, došla, napukla ona sala, 5000 metara. Dobro, idemo na 8. Puklo to, 9. A on bio lep. Jo, bio lep, baš lep čovek. Bio visok u pizdu materijalno. 1,95 m. Idemo na 2,05. Sad sam se pored nje sprčkao na pravi zvijek. Čale. Tero kosu na prirodno, majku, djeve. Ovo, samo ovdje pustim. Evo. Idem preko sale, pardoniram za igru. Boli mene. Molim za igru. Njoj dupe ovako radi. Se normalno igralo nekada. A ona i peva za mikrofona. On nije da peva, nego peva, evo. Neko ovi danas kad počne da mi izvade, pa se okrenu ovako. Ne znam što sviraju, prvo sviraju ovako, pa se onda okrenu ovako. To mi nikad neće biti jasno, jebem ljubo. Zašto to? Prvo ovako, i onda se, pa se zakače s nogom ovako. On je stano u pozituru, čovjek normalan, normalan čovjek, stano u pozituru, kad te menio, meni, ja sam zadnji. Pričat ću vam svoj romani. Sede ovi iz uprave gore, jebat će mi majke. Mala, šta mi gleda, znam da sam majmun. Ej, Radovane. Srni Radovane. Bolje da si ostao u zavičaju, Radovane.
Sutra putujem u Zavičaj. Sutra vatam voz u 16:15. Radac, Zavičaj, vi ostajte ovde, neću da vam pišem, neću da razmišljam o vama, ostanite. Ujedajte se, lajte, kidajte jedni i druge, neću da razgovaram s vama, ni paket. Ni uputnicom se neću javiti, imate se u pizdu, imate mi majke.